Šta je rečba, bratine, pa jel želite novu epizodu Minecraft preživljavanja u džungli, a? E pa evo nas, braćo moja, tu smo, dobrodošli u novi video, znači ovog serijala. Slušajte me sad ovako, ako stvarno, ali stvarno želite da nastavim sa ovim, dole u komentarima napišite hashtag nastavi i obavezno lajkujte ovaj video. Ja mislim da je pošteno, buraz moj, ali ono baš pošteno i logično, kogod još uvijek nije, mislim, ako još uvijek ima neko da nije lupio taj subscribe, neka obavezno to uradi, znači, halo, nemoj da što ne mora udarati. Znači glavom od tastaturu bit će problema, znači halo, neće biti dobro ni meni, a ni vama. Meni neće biti pogotovo zato što glava će me bolt. Uglavnom, braćo moja, nakon mjesec dana, skoro mjesec dana, buraz moj, nastavljamo dalje sa ovim serijalom, a zašto nisam ovo snimao iz razloga tog što me je smorlo. Jednostavno, buraz moj, jednostavno, šta da vam kažem, smorlo me i to je to, ne, tu neke sad pretjerane priče, ali ono što je najvažnije jeste da je se meni želja i volja za ovim serijalom vratila, tako da halo, još jednom kažem, ako želiš da nastavim sa ovim, obavezno dole komentariši i lajkuj klip. E sad, dok mene nije bilo, neke stvari su se izdešavale. Vidim ovdje sad neke kuće, neke zajebancije, ja ne znam šta bi ovo trebalo da znači, buraz moj, kao neka vrsta sela, valjda, ne znam. Uglavnom, kuće su na isti fazon, ali jako su lijepe kuće, tako da svaka čast, ja pretpostavljam da je ovo Krsko pravio, iz razloga tog što je tačno ispred njegove kuće, a ne znam šta planira tu, znači nemam pojma šta planira tu. Ako vi znate, pišite dole u komentarima, moj brat. Vidi kuće, joj, pa trebao je plafon tu neki postaviti, a budali je čovjek, ali ne veze. Uglavnom, ljudi, od posljednje epizode ja sam ušao samo dva puta na ovu mapu, tačnije u ovaj svijet. Ušao sam jednom da popravim onu kuću što mi je Krsko dada saznao što ne, znači Krsko mi je ono uradio, ne pitajte kako sam saznao, znači ne biste mi povjerovali. Samo da kažem da nisam gledao video, buraz moj, nego rekla mi je, neko mi je rekao, znači jedna ptičica mi je rekla, znači halo vamo tamo, kakva ptičica druže, šta ti je, ba rekao mi Impe, šta je sporno, znači brat Impe mi rekao, nisam te ja što ne prankovo, znači Krsko je majmun, lično mu je Krsko priznuo. Tako da ako neko piše u komentarima da je šta ne vama, tamo nije to u redu, ovo ono šta nije u redu, ba šta nije u redu, druže, vrijeme je da mu se ja danas osvijetim, zašto mu se osvijetim, halo, reće neko prvi ispočeo, nisam ja prvi počeo, ako vratite malo filmu nazad i ako se vratite na one prve epizode, vidjet ćete ko je prvi počeo. Realno gledajući, ja sam najviše prankovan od svih na ovom serveru, znači što od strane Impeta, što od strane Krska, što od strane duha majmuna. Inače, ljudi moji, ako želite u sljedećoj epizodi da duha ubijemo, znači lično ja da ga ubijem, nema više zajebancije sa mnom, razumiješ, znači sad i duha ganjamo i duha ćemo od sada prankujemo, dole u komentarima napišite hashtag ubij ga, znači hashtag ubij ga duha da ubijemo i čao zdravo. A ubit ću ga malo sutra, buraz moj, još se nije otkrilo ko je duh, joj, ali kad saznam, neću ništa da govorim. Uglavnom, šta sam ja i na koji sam način mislio danas da prankujem Krska, to ste vidjeli već po naslovu videa, ja nema potrebe da išta govorim. E pa buraz moj, neću mu rušt kuću, neću mu nikakav prank u kući da pravim, nego ću da ga prankujem na mjestu gdje će najmanje da očekuje. A gdje je to mjesto? E pa ljudi moji, da nije možda u ovoj kući, e pa nije u toj kući, da nije možda u ovoj tu kući, e pa nije ni u toj kući, da nije možda na ovom putu, aha, možda i jest na putu, jest buraz moj, znači ovdje ćemo da ga prankujemo, znači nema teoretske šanse da me tu, tačnije da tu očekuje ikakav prank. Uglavnom, šta ću ja da uradim, buraz moj, uradit ću sljedeću stvar, znači ovaj put je od 90, ajde kažemo, znači napravljen je od 100 na gravela, e sad 90% ovog puta je od šljunka, razumiješ, to jest. Ja ću da uradim, znači da on kada prođe ovuda, bukvalno propadne ovdje i dole izgori, iskontaću ili možda čisto samo da iskopam rupu da pogine odmah i ćao zdravo. Vidjet ćemo još o tom potom, inače da, znači jednom sam ušao da popravim onu kuću kao što rekao malo prije, a drugi put kad sam ulazio na server sam ulazio da idem u mine i to je to, znači od tad ja više igru nisam, vid mene budale, pa jesam li ja normalan čovjek, vidi opet nisam zatvorio rupu, oj majko moja mila, pa gdje mi je ona trava, ima li tu, pa nema, ali imam tu zemlje, nije ovo zemlja čovječe, ovo je drvo, joj, uglavnom ne veze, znači ljudi moji, ovdje imamo kao što vidite zlata, imamo irona, imamo lapiza, imamo uglja, imamo imamo dijamanata i imamo redstona, to je to, dobar je mine bio, mogu da kažem, iako da vam budem iskren, znači posljednji kad je to bilo, buraz moj, ima 3 sedmice najmanje kako sam ja kopao. E sad ćemo ovo da zatvorimo, joj, vidjet ste na koji ću ga način prankovat, pa druže, joj brate moj, pa jes bogam ima da bude ludlo. E sad, ja sam tu logično pripremio sve neke stvari, sad ste da vidite. Znači, prvu stvar koju ja radim, napravit ćemo odmah na početku, buraz moj, sljedeću stvar, prat sad ovo, dobro gledaj, znači piston se pravi, ja mislim da se ovako pravi piston, ajde molim te da jest ovako, hopala,
Nije ovako, dobro, dan, to je ta priča, idemo dalje. E sad, sljedeću stvar koju bih ja trebao da uradim jeste da ovdje iskopam, da iskopam rupu, ali vidim da nemam lopatice. Ne znam gdje mi je lopatica, druže, pa je ovo, vid konja, vid šta napravi, ja napravim mač umjesto lopat. Pa ja sam izgorio, ali nemojte mi meni zamjerit, ne vezi, jedan mač, taman ću da popravim ovaj mač, pa to je to, spojio sam, a malagano, druže, tehnika, snađi se. Me svi zapratite na Instagram profil dok ja ovo kopam, znači ajde, imaš link Instagrama dole u deskripciju. E sad, koliku ću ja rupovu da napravim? Ajmo još malo. Ovolika rupa će da bude, znači, ovih dimenzija, tako da nema teoretske šanse da on ne upadne ovde. Sam se moram ja pas da ja ne upadnim, jer ja znam nekad ispast toliko smotan da to nije normalno, ali bože moj, druže, joj ljudi, i također obavezno na kraju ovog videa, tačnije kada završim ovu kao zamku, napišite dole u komentarima ocjenu za tu zamku, znači od 1 do 10. Zamka je onako jako simple, ali vjerujte mi, braćo moja, znači ovo ima da bude ludlo. Ja šta radi ovaj silk touch, druže, ja šta radi ovaj pickax, moram ga, znači, obnov, znači ponovo da ga vidite da se već istrošio skoro, tako da napišite dole u komentarima kako da se obnovi pickax. Ja znam da je prije išlo neka taktika preko levela, ne znam da li i dalje tako, obavezno mi to napišite dole u komentarima, jer ono, što da ne. A jeste li poželili ovo, jeste poželili, pa vi primijetio sam ja balan po komentarima u posljednjih nekoliko videa, svi pišu kad ćeš one džungle, evo ga, džungla je tu, druže, džungla je tu, znači morate sad da podržite džunglu, lajkujte i širujte, znači širujte, kad gledate ovaj video, širujte, znači screenshotujte i objavite na Instagramu i tagujte me. Idemo na pola milke, bratine, da li je ovo dovoljna dubina ove rupe? Ja mislim da jeste, i sad ćemo ovdje neka vratanca da napravimo, čisto kako bi ja mogao da izađemo odavde. Evo nas, još malo, pa smo, eto ga, izašli smo, laganice, gledaj sad ove taktike, prati sad ovo, uzmimo, znači, ovaj pickax, ovako iskopamo, okej, trebamo i ovo da iskopam, da li se sad uspije vratiti, pa druže, nisam ni sumnjio, e sad, trebao bi da iskopam i ovaj tu blok, za svaki slučaj, gdje mi onaj piston, evo ga, piston je tu, idemo, znači, postavljamo ovako blok, pa sad šta ću da uradim, uzimamo, pa mogu sad bilo koji, ja mislim, blok da uzmim. Ajde, uzet ćemo stone block, jer bukvalno, znači, mi moramo ovdje da napravimo ovaj kao pleasure plate, razumiješ, na koji će on da stane i da pomjeri ovaj blok ovdje. Izvinite što bagujem, ali bože moj, pa ni prvi ni posljednji put, pa tako je, ljudi moji, toliko mi je drago što trenutno snimam ovaj video da ja vama objasnim ne mogu. E, gledaj sad ove taktike, uzimamo, sad moramo da napravimo, znači, znakove. E, gledaj sad ovo, znači, sa znakovima se radi, buraz moj, opala, to ja mislim da bi ovo trebalo da bude dovoljno. I prat sad ovu, hopala, tu ćemo da, jaj, mislim da sam se zajebao mi, ali do duše i nisam. Ne vezi, tamo ćemo malo da izmijenimo put, nek pomisli koj, znači, da je to neku ukrašavu vamo tamo i kao fazonu, joj, jes dobro, vam, ma ništa, svi ne skirajte. Da li ja ovo mogu da preskočim? Daj Bože da ja ovo mogu, ma mogu, druže, ma mogu, jes normalno. E, gledaj sad ovu, znači sad bi trebali tu da postavimo blok, jeste, bravo, ajmo sad, ma to je ta taktika, druže, ništa, svi ne skirajte, ovo ima da bude picikato. Kako Šone, brat, voli da kaže, znači, no skeriki, buraz moj, sad ćeš da vidiš, ajmo sad ovamo ponovo, ma to je to, znači, samo bukvalno idete na ovaj fazon. A šta ovi znakovi radi, pa on će bukvalno da drže šljunak, buraz moj, i onog momenta kada krsko naiđe, ovaj blok se pomjera, znači, ovi znakovi padaju dole i automatski krsko zagine, razumije, žao mi je, valjda neće impe zagin, znači, impeta nisam ništa obavijestio da ovog konja prenkam, ali šta je tu, zajebao sam se, ajde, to je tu, ajmo, vidi opet. Napredujemo još malo, pa smo ovo završili, buraz moj, ajmo lagano, znači bez ikakve žurbe, nema žurbe, buraz moj, ajmo sad tu, op, ovdje ne možemo aman da postavimo blok zbog ovoga, ali ne, vezi, nek stoji kako stoji, sad ćemo hopala ovdje, jedan, ma druže, šta ti je, ovaj prank ima da bude najluđi, znači ovo definitivno krskadin, brat, ne očekuje, žao mi je, ali ispo šupak, znači nije mi ono trebao da uradi, pomislio sam na trenutak da nije duh i evo sad sam se zajebao.
Ja bih rekao da je to, sad ćemo da vidimo da li ja imam gravel, odlično, ajmo sad, znači tu stavljamo blok, bravo, ajde ovdje, da li će držati, hoće, ma to je, znači ovo radi i funkcionše, to je, odlično, sam se nadam da će moći biti, i jao, vidiš, ovdje sam preskočio, ali ne vezi, znači stan da povežemo, moram i ovo ovdje povezati, pa ja sam konj, ajde konj, ma dobro je to, druže, bitno je da blokovi stoji na ovim znakovima, o, ma druže, gledaj ti ovo, e sad ćemo ovdje naravno malo slepove da dodamo čisto reda radi, znači reda radi vamo tamo samo sekund, buraz moj, uzet ćemo od cobblestona da se tu previše ne primijeti, bam, ma šta ti je, bolan, idemo i tu, znači idemo, ovdje ne smijem, fuck, vidiš, mogu sam se zajebat, nije to, znači ne smijem sad riskovat, čekaj da napravimo ovako, special play, vid me nego da li, šta ja ovo napravim, pa ja sam normalan, ajmo dalje, e sad, to je, znači to je, buraz moj, mogu bi ovdje malo više znakova da postavim, ali, aj postavit ću, znači malo više znakova, bože moj, čisto da on ne mogu posumljati šta i kako, postavimo tu jedan, postavimo, ajde i ovdje ćemo jedan, eto, kontaž, jer neće definitivno pomisliti da je nikakav prank, odlično, e sad mi treba, joj, treba mi druže, da li da uzmem možda malo lišće, ovo ono, kao, ma neću druže, neka, dobro je ovako. Sad bi ja ovo vama rado demonstriruo, ali buraz moj, znači ne smijem, znači automatski blokovi bi popadali svi dole i ende bi bilo, što ne poginuo, do duše ne poginuo, ali bio lov, razumiješ. Međutim, pošto ga to neće ubiti, znači idemo uzeti, znači sad kofu, idemo da uzmemo kofu i idemo po lavu. Malo da se krskadim, brat, ispeče dole, znači malo da se ispeče dole, ali da li ja ovdje imam gdje irona, ajde molim te, nemam irona, imam irona, odlično, ajmo, može, ne mogu dvije kofe, tako da ćemo mi opet da stavimo ovo čudo, nek se peče. Evo ga, irona se jedan ispeku, znači ićemo s dvije kofe, tamo što da ne, buraz moj, sasvim je, ja mislim, dovoljno i samo ne smijem da zaboravim da sad ovdje stavim ovako ovu zemlju, znači samo se nadam, dobro je, glavni dio posla smo završili, tako da ukoliko sad neko i uđe, znači ne, teoretske šanse, i jao, ima, moram biti brz, moram da budem jako brz, noć je pala, ali ja nemam vremena za spavanjem, tačnije za spavanje, zato što buraz moj, halo, ma vrijeme je za prank, znate ono kako kažu ljudi, vrijeme je novec, pa kod mene je vrijeme za prank, razumiješ, ajde, joj, da li ja sad mogu, mogu bi ja i poginut ovdje, buraz moj, aj polako, uzmi, bravo, ajde uzmamo još jednu, to je to, ljudi moji, ma šta ti je, druže, odličan i najoriginalniji prank koji ste ikad vidjeli. Ajmo ovu popun tvako malo lavom, znači ajde, ovdje gravel stoji, znači skloni i da li će ovo sada bude dovoljno, znači da li će ovo sada bude dovoljno da se ovo raziđe, ajde, halo, evo ga, radi, funkcionše, to je to, druže, šta ti je, okej, sam se nadam da neće konj biti, znači stan, znam ja ovu taktiku, gledaj sad ovu, ajde sad tu trebala da ide lava, ajde upadni, molim te. Jel upala? Ja mislim to je to. Ma neće me niko govorit, niko me neće govorit. I prank je gotov. Znači prank je gotov, sad sve što je ostalo, tačnije sve je spremno za pranka. Sve što je ostalo jeste da sad čekamo da Krsko odradi reakciju. Kad će to da bude, možda sutra, možda preko sutra, nemam pojma, posjetite njegov kanal pa vidite. Sve u svemu to je to i ja bi možda ovaj još jedan znak, pošto imam tu, znači vidio sam ga u inventoriju, ali možda i još da napravim. Znači za svaki slučaj da je tu znakova još i postao, u stvari nije znakova već flash of plate-ova, razumije, znači. Znači ajmo jel ti ga posni ploča, još tri ovako posni ploče, stavimo jednu tu, stavimo i ovo ću ja, sve me strah i jednu ćemo da stavimo tu, ma šta ti je druže, ovo izgleda brutalca. Ja ću ovdje sad da stanem, šta da vam više pričam, znači ljudi moji ne zaboravite da ocijenite ovaj prank dole u komentarima, samo da sklonim ovo ovdje čudo da on slučajno nešto ne posumlja, znači moramo buraz moj, iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom klipu i usput samo da ovo zatvorimo. Znači ako jeste, znate šta trebate da radite, znači da lajkujete ovaj klip, da lupite taj subscribe, da upalite to zvonce i to je to, veliki pozdrav, vidimo se i čujemo uskoro.